Video sam da je nešto usamljena tiha. Ona je bila sestra druga mog. Posle mesec dana svi smo videli sve skupa. U razgovoru sam video da uopšte nije glupa. Posle toga htela je da plešemo. Iako nisam neki igrač, ja sam stegnuo je često i osjeti da izmiče. Ali ne odlazite noći više puta, ja sam rekao njoj: želeo bih da prespavam kod vas večeras. Želeo bih da prespavam kod vas večeras. Večeras. Na te reči ona samo uzeme pod ruku i nastavi smo dalje prema stanu njenog brata. Sledećeg sam jutra sve njih zvao na kolače, ali ko nije hteo doći ili nije mogao. Od tada je prošlo opet jedno mesec dva, pre nego što se opet pojavila. U mome srcu pevali su anđeli, kad god bi bili skupa mi. Uputih joj tada iskrene reči, rado bih te oženio. Al' ona je odlučila da budemo drugari, ko najviše zbog stvari koje rekao sam pre, a to su: želeo bih da prespavam kod vas večeras. Želeo bih da prespavam kod vas večeras. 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 Večeras.